Dame i gospodo, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanje na Kozmičke projekcije z YouTube kanalu. I nastavljamo sa projektom Oaze, današnji gost je moja svastika Kaća. Oh yeah. Pa gde si bre Kaća, ja sam slučajno screenshotovao u zemlju. Pa evo, sad sam došla, malo sam požurila. Ok, pokupila si svoje stvari, znači svaka epizoda kad je bila, ja kažem svima, sve su nam stvari dostupne osim ovog česta ovde. Trenutno će nam trebati noć da ja tebi ove pečurke napravim. A si ti uzela pečurke, jesi? Jesam, evo Da. ti. Kad si rekla da hoćeš pečurke, ja sam uzeo kako ti nabavim pečurke, ja sam sirotinja, nemam ni silk touch, nemam ni ništa. I onda, kako se kaže, Valentina ušla na server, dušu dala da ti napravi kako se kaže, silk touch. Znači, bukvalno je farmala u Netheru, ne daj Bože, koliko ove levele. Oh wow. Pokušavam da zasadim pečurku, ali nešto mi ne ide. Treba mi apsolutni mrak. Kako se uopšte sadi pečurka? Da ti pokažem jedan tutorial. Znači, dođeš ovako ovde, zatrpaš se odozgo, postaviš kanticu s vodom i posadiš pečurku. To su male tajne velikih majstora. Kako si to uspeo? Male tajne veliki majstor, upravo sam ti objasnio. Ali kako to gde si stavio pečurku kad stavio vodu? A pečurku? Stavio si vodu u taj blok i stavio si tu pečurku. Male tajne velikih majstora. Pa daj se bre Kaću, nisam se čuo s tobom još od jutros. A dugo, brate, nismo ne igrali. A nismo što igrali od prošlog puta kad si bila u preživljavanju. Valentina je ušla da kopa. Ti si spremna da počneš gradnju, jel? Ja, moja ideja je da napravim kao neku kućicu na drvet, ali umjesto ovoga će da budu pečurkice, kao kuća od pečurke otprilike. La casa de pečurka. Eto, prvi put ću da pravim iz glave. Ok, ovo je ekskluziva znači. Bukvalno, konvencina koliba. Vidi ovu! Ja imam ideju za jedno veliko drvo, tako da ako napraviš dobro to drvo iz glave, očekuj da ću te pozovem da mi pomogneš oko tog drveta što pravi. Ako izgradim dobro drvo. Ti ispričam jedan jako glupavice. Otišao Mujo da radi u Nemačku i vozi ručni paletar. I otišao kod šefa da prijavi kvar i dobio momentalni otkaz. On rekao da kad vozi paletar čuje se tak, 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 a da je radio kako treba čulo bi se tak, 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 tak. Ne kontam. Sporo radio. U moju odbranu rekao sam da je vidi glup. Valentina traži vrata, napišu da ću da nanesem samo da se izborim za živu glavu, ništa od toga. Joj. Pomenu malo pre Valorant, kako ide to, vidio sam da si rank upovala. Da, sad sam gold. Ide lepo. Jel to isto kao u LoL-u, rank sistem ili? Ovdje je, ide 1, 2, 3, pa onda rank up. A ne kao u LoL-u 4, 3, 2, 1. Igram LoL, ali nemam pojma šta si rekao, šta ti je to 4, 4, 2, 1? Pa znaš ono, bronza 4, bronza 3, bronza 2, bronza 1, pa tek onda silver. A ovo je bronza 1, bronza 2, bronza 3 i onda silver. Znači kao Brawl Stars. Pa da, normalno kao ono. Samo LoL ima ovako 4, 3, 2, 1. Sad je interesantno to što svako kad dođe i onda postavim brdo pitanja, kao znaš. A sa tobom pričam svaki dan i upućen sam u tvoj život, upućen sam u moj život i bukvalno ne znam šta te pitam. Bukvalno nema ništa novo onako. Pa da, od jutro se ništa novo nije desilo. Eto, pomagala si ćela toko motora, to je novo i to si mi malo pre rekla. Bukvalno. Pa ne znam da sam vam rekla, sad sam na novom radnom mjestu. Ja si rekla si. Brate, ovo će biti velika kućica. Da, baš krenuo. Ja sutra radim na poslu, samo da znaš. Joj i ja. Koja si smena? Prva. I ja isto. Čulo, to smo se mi poklopili u istu smenu da radim. A prebacili su me. Joj, ovo uopšte nije recentrirano? Pa nema veze, to je kao prirodno, znaš, kao... Jeste, da. Ja to pokušavam da ublažim situaciju. Mislim da je sad centrirano. Ne znam da bi mogla da stavim. Dobro, to ću posle terasu. Ja, šta vam je ta planina tu? Ovo? Da. Izbor lekovite vode. Dele, veoma lekovito. Je tu moj pel Pa dobro je, ja volim baš pel. Pa lepo je. Hvala puno. Konačno neko da mu se svidalo. Da li si razmišljala da postaviš series regular u ovom preživljavanju? Ja mislim da najviše volim survival od svih. Pa da, bukvalno kad god smo počeli Botter SMP novu sezonu, ti se prvo lokinuješ. Ja, izgleda će mi trebati još pečurki. Sad čekaj da padne noć kad dođeš pečurki. Imam sad dobru ideju. Sad imaš dobru ideju, pa šta si do sada radila? Improvizovala. Ima smisla. Šta ti je za inspiracija za u kući? Nemam pojma, iskreno. Samo kao pečurka kuća. Lepo rečeno. Pa ja i moja kreativnost, Bože sačuvaj. Pa mrak bre, da ja ti pravim pečurke. Da. Treba će dosta pečurki. Treba sad da obložimo ovu cijelu kuću time. Me sesaš? Pa da. I da napravim kao kućicu. Mislim da će biti dovoljno 2-3 steka, ali... Kad treba će 23 steka. Sad se pojavila nova ideja. Mora lepo i da ukrasim iznutra. Ako ništa drugo, makar se trudiš. Jeste. Što ovo neće da cveta? Nije mrak. Pa i jedna procveta, izgleda mi da mora da bude na zemlju. Pa dobro, brzo se to skuplja.
Jeste, ti brzo skupljaš kad ne radiš ništa, samo gledaš kako ja skupljam. Robovlasnički sistem. Da. Joj, mora da, ako pogrešim negde, da pokupimo silk tačom, da ne bacamo pečurke. Da se ne bahatimo njima, a? Nećemo baš toliko. A pa dobro, još malo je gotovo. Ovdje sad ide krov, to mi traje pečurke. Treći mi staklo. Da te pitam ja nešto, ali ima tebi nešto da ne treba. Pa ne znam, daj sve pa ću ja vratiti ono što ne treba. Čekaj da vidim kako izgleda odavde. Pa dobro, malo ćemo doraditi. Treći mi taj silk tač. Pažljivo s njim, Kaću, nemoj da pukne. Pa jel ga puniš? A sa čim da ga punim kad nema dijamante? A ne meni. Jaj, ovdje je teška sirotinja, znači. Kaću, sve sam dao drugima. Kako napreduje ovaj trading, bitcoin i kriptovalute i to? Pauzirala sam malo s tim kad posao učenje za prijemni, vamo tamo. By the way, čestitam što si upala na budžet. Hvala. Kako se sjećaš kad si, kako se kaže, si najstariji student tamo? Mislim da su ovi svi tek završili školu. Pa ja tebi dao do silk tača, sa čim ću ja da skupljam sad. Ali brate, ima nas valjda 14, 10 na budžet i ovi ovako. Da, samo 2 devojke. To biš nešto, nije informatika, nego za kompjuter, ovo slušno inženjerstvo, programiranje. Da, softversko inženjerstvo. Znači bio sam pravo, a da nisam ni bio svestan toga. Ali ne znam što nisu zainteresovane devojke kad svakako ono nije ništa fizički, nego se programira. Pa lakše je da se ide na nokte nego. To je bila šala. Molim vas nemoj da me cancelujete. Nisam seksista. Najbolja drugarica mi je žensko. Znaš, onako na vašar kad odeš pa dobiješ onu jabuku, mislim nije dobiješ nego ti tvoj kup jabuku, onu kao umočanu u šećer. Kao. Aha. Kje prozor ti je gotov? Jedan? Da samo jedan hoćeš? Da. Ili ti možeš stvarno da skočiš na Đoletovu kuću? Bukvalno. Home Invader. Ovdje bi ti bilo isto dobro da staviš možda po jedan lantern na te klogove. Da. Ne mogu sad baš toliko da se raspacuje. Evo jedan. Tu će stavimo jednu seksiju. Da, može seksija ovdje. I ajde da ti tražim klej. Pušće. Pušćeno, sve ti je to pušćeno. Ti imaš na sve strane čestove. Treba malo ih i sortiraš. Pa znam, treba mi čest rum. Pa da, još samo to nemaš. Pa ima dosta stvari koje nemam. Nemam Iron Farmu, nemam čest rum. Da, Iron Farma ti biti dosta pomogla. Ne znam gdje da je stavim, to mi je najveći problem. Kako možeš bilo gdje? Pa da mi se uklopi. Pa da, ne gleda toliko loše. Pa ne, okej. Malo drugačije nešto kao. Vegetation. Trebalo biti još jedne stube ovdje. Da, stavit ću. Evo pravim ti ja stube. Ne, evo. Ne, insistiram. Dobro ti već napravila. Imala sam. Kako nema? Aha, nemaš za piće. Imam ja. Stani. Insistiram. Stani. Da budem koristan. Pa ne, baš mu hvala. Ne znam ni da sam je sliku, ali ja sam, bitno da sam, Čekaj, sad moram da vidim, sišu sam dola, moram da vidim. A evo slika, evo sliku nisam vidio do sada. Ja isto, izgleda to neka nova. Sliku tvoju ljubim, ne dam nikome. Ja nisam imao pojma da oni dodali nove slike. Ovo izgleda kao da sam neki fanatik za pečurke. Kuća od pečurke i u saksiji pečurke. Nemoj sada da se vadiš, svi znao da jesi. A pa da. Sviđi mi se dok ti to gradiš, ja ti dole. Ne! A ja rekao creeper, ono. Samo sam čula i kao gotovo, Ja, što je ti lep interijer? Samo bacam stvari, bukvalno. Povedi izgleda, okej. Što stavila krompir, bra. Pa da. Dolazi moj ćali jedan dan za ručak pire, sljedeći dan pomfrit, treći dan oni mali krompirići, kao znaš. Da. Samo što mog oca. Pokaja sam se što sam ga sadio. I rekao si nešto ćeš u dvorištu da radiš. Da, hoću da ukrasim. Jel ovo isto? Jeste. Sigurno? Jeste. Nije. Ovdje imaš dva. Nema na čemu kaću. Tvoj OCD bi proradio da nije bilo mene. Pa opet koji kramp imaš ti? Imam diamantski silk touch. Ajde pa onda kopaj to. Ja 5 godina kopam. Arču, moj silk touch ovdje, znači, znaš koliko te cenim kad to radi. Vidite, ono mi se spoji sa ogradom ovamo. Ma nema veze. Kad neko dođe ovako u gostu, on će ti preskočiti, uđe u dvorište, pa se prošeta ovamo iza. A što se ovo ne spaja? Zašto se ovo ne spaja? Kako se spaja? Aha, ne. Valjda samo ovako najobičnije ogradice. Imam osjećaj kod da mi se ne cijeli moje ideje. Ne, pa dobro, ali ono. Kao svidio si nam se, ali odlučili smo da idemo u drugom pravcu. Odakle to sad narančasto cvijeće? Tu se stvara. To pre nije bilo. Pre bilo samo žuto i crveno. Zavisi u kom si bajomu. Zadovoljna? Da. Definitivno nisam vidio ništa tako do sada. A unutra mi sviđa kako si ga napravila ono kozi kao. Pa, ja nisam baš neka dekorativna osoba, ali ono, da, tepih bi mogao crveni tipa. Idemo ti nađem crvenu boju. Izvinjavam se, slučajno. Idemo ti nađem crvenu boju, a ne mi udari. Moram da pošaljem Neci da mi snimi ovaj deo ovdje sa shaderima.
biti ovako. Hvala ti puno što si gostovao u ovoj epizodi i što si napravila svoju kuću u mom preživljavanju. To svima kažem, ali iskreno mislim. Otimač, Iron Mač, odakle sad to? Sad smo bogati odjednom. bit će ovdje lepo uličice sa kućama mojih prijatelja. A čije će ovdje biti? Kogod odluči da napravi tako malo mesto. Pa koliko hoćeš da imaš kućice i to? Pa koliko god gostiju da imam. Hvala vam puno na gledanju. Nadam se vam svidjela ova epizoda. Like, share, subscribe i mislim da ponovo u sljedećoj epizodi. Do tada, čao. U sljedećoj epizodi možda imam ili nemam gosta, vidjet ćemo. Nemam ništa dogovoreno. Bye. Bye.